3, 2, 1, action. Čekaj, nisam još pre. Očekivanja i realnost. Trenutno živim u Čikagu. Prvi put sam došla u Ameriku 2000. godine. Tada sam prestala studiranje medicine u Beogradu i porodično sam došla u Ameriku, u Washington State. Ovde sam upisala i završila biologiju. Zatim me je nostalgija ka zemlji povela nazad u Beograd, tu sam završila medicinu, nisam mogla da nađem posao u Beogradu, pa sam položila ispite koji su trebali ovde da upišem specijalizaciju i onda sam u Čikagu dobila i završila posle 3 godine specijalizaciju iz interne medicine i onda sam se zaposlila u jednoj velikoj dobroj bolnici ovde na Rašu kao lekar interne medicine. Onda družim se sa našim ljudima uglavnom, ima tu naravno i ljudi iz drugih delova sveta, ali uglavnom su to naši ljudi iz Srbije, Crne Gore, Hrvatske, Bosne, generalno iz cijelih delova bivše Jugoslavije. I meni je jako bitno da budem okružena našom kulturom i našim ljudima. Tako da smatram da ovde imam balans između privatnog i poslovnog života i sve to ono što mene čini srećno. Stvari koje mi se sviđaju u Americi, to je prvo što ima jako puno mogućnosti i mesta gde možete da živite, da li volite velike gradove, male gradove, da li volite da živite blizu jezera, blizu planina, blizu okeana. U mom slučaju ja mogu da biram da li živim, da li volim da radim u velikoj bolnici, maloj bolnici, da li želim da budem u akademskom centru ili ne. E sada stvari koje mi smetaju u Americi, pa to je prvenstveno zato što ako želim da vidim porodicu, rođake i prijatelje koji nisu u Čikagu, moram da putujem barem nekoliko sati i kao što vidite, i sad sam na aerodromu. Šta mi još ne odgovara u Americi? Pa rekla bi prodor politike u sve pore života, u proteklih godinu i po dve dana osjećam dosta veću napetost kod ljudi. I kao što rekao, politika čini mi se da je dosta zastupljena u svakodnevnom životu, što pre nisam osjećala. Zatim u Čikagu, od kad je krenula pandemija korone, dosta više ima kriminala. Mislim, Čikago je generalno poznat po kriminalu, ali ima ga više i ne mogu da kažem, sada se osjećam dosta manje sigurno kada uveče recimo izlazim nego što sam se osjećala pre godinu, dve dana. E sada, to je najverovatnije, ja bih rekla, zbog povećane nezaposlenosti kad je počela pandemija koronavirusom. I ono što mi još, ako mogu da kažem, smeta u Americi, što mi imamo, to je osjećaj zajednice, osjećaj pripadnosti. Ja kad sam odrastala u Srbiji, mi smo nekako bili zajedno, družili smo se, ljudi su bili dosta povezani među sobom i sa komšijama. Ovde toga nema toliko. Ljudi su uglavnom navikli na taj individualizam i osjećaj zajednice ovde se toliko ne osjeća. Na sreću, ja stvarno imam svoje prijatelje. Evo, kao što vidite, policija svugde. Ja na sreću imam svoje prijatelje, stvarno dobar krug ljudi, tako da s te strane sam ja zadovoljna, ali recimo gde živim, ja većinu svojih najbližih komšija ne znam ko su, tako da, eto, to je to. Glacier Bay, Alaska. Vidim što sam ovu kameru uklonio.
šta mi nedostaje? Pa najviše mi nedostaje porodica, nedostaje mi mama, nedostaje mi tata, nedostaje mi brat i njegova porodica, nedostaju mi rođaci, prijatelji i naravno onda vam nedostaje svoj grad, svoja zemlja, običaj i takođe mislim ona spontanost koja postoji kod nas, a koja ovde baš i nije tako zastupljena. Amerika jeste velika zemlja i stvarno ima jako puno mogućnosti i gde ćete da živite i gde ćete da radite. Smatram da treba da se uloži dosta truda, vremena, rada, ali ljudi kada prepoznaju vaš kvalitet i vaš trud, izlaze vam u susret uglavnom i vrata počnu samo da vam se otvaraju za dalji napredak.